problem Teodora. Možda i nijem zna koliko ti teško pada to što poziva glasače da ne glasaju za njega. Pa ne. Možda je u tome problem Teodora. Možda i nije svestan koliko ti je teško što želi da ode. Ma sigurno sam da znali. Nekako ne razmišlja o tome. Sigurno. Njemu je sad samo u glavi da bude podignut i da ode. Zna da mi je teško. Da li razmišlja o sebi, to je to. Odaću ti jednu tajnu. Znaš da drvo voli tajne. Znači. Muškarce nekada moraš da podsjećaš na neke stvari. Oni umeju da budu zaboravni. Možda da mu kažeš kako se stvarno osjećaš. Pa probat ću, ali mislim da toga nema ništa. Iskreno. Ja verujem u vaš...